Opa, Miki, pada li pada, a? Pada li pada, prvi sur, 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 sur. Možda ga je naslaženo će suha. Može ga napadat. Znači, kad sad ovo pada, ovo ti je znači... Samo ne... Uvidi dolje kako dolove zabijelo. Prvi orijenski snijeg. Ajde, trako, vidim što je prolazi. A slavlja će nam oći zabijeti, mora. Može, sigurno, ako bude pada, evo je sad kad pada, znači, samo da nastavi, da. Da nastave pada, vidim. Fuha, Miki. Neko je izlazio, je? Sve sulje i sulje. Smarik, come on.